Poštovani gledalci, nastavljamo sa ranim jutarnjim programom. Kako da po indijskoj filozofiji rasporeda u domu privučemo sreću, blagostanje i prosperitet? Kako to treba da namestimo krevet i šta da izbacimo iz kuhinje? Ovoga jutra reći će mi moj gost Ognjen Đurović, arhitekta. Dobro jutro, dobro nam došli u rani jutarnji program. Gospodine Đurović, evo svi smo čuli za taj feng shui, da tako kažemo, odnosno kinesku filozofiju uređenja prostora. A šta je vastu i kojim se pravilima vodi? Vastu je, moglo bi se reći, da kažemo, neka osnova ili čak preteča feng shui-a. Feng shui je postao mnogo popularniji zato što je, da kažem, nekako onako konkretnije, ima neke praktičnije metode. A vastu je, da kažem, cijela nekakva nauka koja je u osnovi toga. Što se tiče vastu, poznato je, recimo, ima 300-tinak knjiga starih iz perioda 1000-2005, čak 5000 godina pre naše ere, koje su opisivale i davale instrukcije kako da se radi vastu. Vastu je zasnovan na tome da, evo i kako sam ja došao do vastu. Ja sam arhitekta, bavim se arhitekturom, projektovanjem, tako sam ih zrada i svega. Međutim, u daljem istraživanju i radu na arhitekturi, mene je manje, da kažem, interesovao više taj, manje me interesovao taj estetski aspekt arhitekture. Znate, ono, kažete, nešto mi se sviđa, nešto mi se ne sviđa. Mene je više interesovao to kakav to efekat ima na ljude. Znači, da li to ljudima donosi blagostanje ili ne. E sad, Indusi, kao što znate, i njihova kultura je ovako jedna jako specifična kultura. Oni možda čak i malo manje pažnje posvećuju estetici. Vi znate kako to sve tamo izgleda, ali se jako puno brinu o čoveku, o njegovoj duši i o nekom unutrašnjoj sreći i unutrašnjem blagostanju. Te su se oni time bavili i to je ne samo indijska civilizacija, nego možemo kažemo preteč ove naše civilizacije gdje mi sad živimo, da kažem moderne, tehnološke ili šta je, znam, hrišćanske, pre recimo nekih, hajde da kažemo, 5000 godina postoje neka veća svetska civilizacija gde i mi kao Sloveni smo isto bili deo te indoevropske velike civilizacije. I ti principi koje nalazimo, recimo, to je interesantno, nalazimo u vastu, mi često nalazimo i u nekim našim starim slojevima i tragovima neke naše stare predhrišćanske kulture, znači slovenske. Imate puno dokaza u to da je to recimo negde čak i slično nama Slovenima, jer ne znam, njihova azbuka i naša staroslovenska azbuka su slične, imaju isti broj 49 znakova, neki motivi, na primjer na onim pirotskim ćilimima, vi ćete ih naći dan danas, na primjer u Indiji, naći ćete ih i na nekim drugim mestima. Tako da je to sve bio jedan region, dakle, ja kažem, ajde, od Srbije preko Ukrajine pa preko tamo Azije do Indije, gde je postojala ta jedna civilizacija koja je jednostavno živjela na neki drugi način nego što mi živimo danas. Naše današnje teme su, hajde da osvojimo Mars, ne znam, treba nam kola, imamo brza kola, treba nam još brža kola i tako dalje. Njih to tada u to vreme ili tu civilizaciju nije interesovalo, više su posvećivali pažnje, dakle, kažem, interpersonalnim odnosima, unutrašnje sreći, duši, čovekovi i tako dalje. I onda su prateći, istraživajući to, došli do nekih zaključaka šta i kako treba da se, kakva arhitektura treba da se radi da bi ljudima donela blagostanje i sreću. I to, kažem, ima tih 300-tinak nekih knjiga koje su danas poznate, nisu naravno sve prevedene, u kojima se opisuju metode i principi kako da se kreira ta vastu, takozvana vastu arhitektura. I o čemu treba da se vodi računa prilikom odabira kuće ili stana, novog doma, da tako kažem? Znate šta, ima tu više, da kažem, nivoa principa. Evo, recimo, jedan princip, to su nekakvi nagibi terena. Drugi princip su orijentacije. Recimo, danas, isto što je interesantno, u savremenu vastu urađene su nekakve istraživanje gde je ustanovljeno da ljudska orijentacija, kada vi ste okrenuti ka istoku, da vaše moždane ćelije i nervni neuroni mnogo brže rade nego, na primjer, da ste okrenuti na neku drugu stranu. To ne znači da mi svi trebamo budemo okrenuti, ne znam ja, u ovom pravcu, ali za svaku neku našu, da kažemo, delatnost, želju, kada radimo nešto, treba da budemo
u ovom pravcu, recimo da kažemo, okrenuti, kada nešto drugo radimo u nekom drugom pravcu. Tako su oni to istraživali i imaju te neke podatke šta je, kakve je te direkcije, usmerenje i orijentacije, šta je dobro za kakvu vrstu posla ili život. Dalje, organizacija samog stana, ajde kažemo stana i kuće, isto ima, isto je u vezi sa tim nekim pravcima sever, istok, zapad, jug. I te neke stvari, neke aktivnosti valjalo bi da se dešavaju u nekim određenim mestima. Ono što je također interesantno, to da nije to univerzalni sistem, da vi imate kao jedno to pravilo koje se poštuje, nego se ono praktično posle koriguje spram čoveka do čoveka, tako da može ispasti recimo da vi vama prija, na primjer, neka orijentacija, nekome prija neka druga orijentacija. Često se, na primjer, dešava ovako u praksi da, na primjer, ljudi koji su rođeni, na primjer, u nekoj kući koja je bila okrenuta na, ne znam, ja neki način. I onda menjaju stan tokom života, jel, sele se i tako pošto. Oni te druge neke orijentacije, one ne prepoznaju kao dobre, nego stalno negde u podsvesti žele da se vrate na onu svoju originalnu koja im je negde, da kažemo, detinjstva bila negde nameštena ili u nekom njihovom biću negde nameštena. Tako da je to otprilike ta neka stvar. Šta vas tu donosi? To je sad sve, ne znam da li baš za jutarnji program, zato što je malo ovako dublja filozofija, ali evo nešto površno da kažem. Upravo možemo da čujemo, da. Mi si svi sastojimo, ne znam ja, od tela, uma i te neke duše. Ono što čime se bavi telo, to su znači medicina, na istoku ajurveda, ne znam, joga, ko šta radi. Oni koji se bave umom, to je ono neprekidni tok misli koji mi imamo ovde, ne znam, moram da idem po dete, da ne zaboravimo ovo šta sad da kažem i tako dalje. Time se bave neke druge tehnike, to su, na primjer, danas poznate meditacije, vi ćete naći tamo da po zapadu, po Americi, kao gomile ljudi meditira, ne znam, poznati su nam ovi glumci, ne znam, Tom Hanks, ne znam, David Lean, ne znam, stotine i tako dalje. I treća je stvar, ova neka naša unutrašnja duša koju malo zapadna civilizacija nešto ni ne poznaje i ne prepoznaje jer kao nije naučno obrađena, međutim i svi, da kažem, ljudi kad sve ih pitate, svi znaju gde im je duša, da li boli duša, šta im duši prija, šta im duši ne prija. E ova vastu arhitektura, ona je tako napravljena da ona u stvari je organizovana i ona prati to što ljudska duša, što ljudske duši treba. E sad, kažu da je ta ljudska duša najvažnija stvar. To opisuju na ovaj način. Kaže, duša je onaj čovjek koji se vozi, na primjer, u taksiju. Moj um je vozač kome ja kažem, e, idi tamo, vozi me tamo i tamo, a telo su kola. Tako da ona duša koja u stvari ništa ne radi, nego se samo onako pasivno vozi, ona je u stvari komandant parade i ona, da kažem, rukovodi našim telom i našim umom i našim svim. I sve te naše unutrašnje želje i potrebe, one kao polaze iz duše prvobitno, pa se posle razvijaju kao neke, ne znam, profesije, ljubavi, ne znam, društva ili ceo naš život kako je već koncipiran. Znači, vastu je ta neka priča, da kažem, arhitektonska, koja u stvari obraća pažnju na te potrebe ljudske duše, individualnog čoveka, znači sa njegovim osnovnim potrebama, a i postoje te neke opšte stvari i opšte principi koji su, da kažemo, opšte dobri za sve ljude na svetu. I evo sada po principima, na primjer, kako treba da izgleda soba? Čitala sam da krevet treba da bude okrenut na određenu stranu, je li tako? Kako treba da izgleda to? Da. Pa generalno bi valjalo da to bude, da orijentacija svega bude usmerenje istog, zapad, sever, jug. Što se tiče kreveta, to je jedna mala sitnica, ima stotine tamo stvari. Što se tiče kreveta, kaže se, krevet bi valjalo da stoji u jugozapadnom delu sobe ili jugozapadnom delu stana. Zašto? Zato što je tu nekakva energija zemlje, nešto teško, nešto jaško i stabilno. I zašto? I kaže, gazda od kuće, valjalo bi tu da stanuje. E sad, ako se u našem, ne znam ja, životu ne desi to da mi imamo našu spavaću master sobu ili bračnu sobu u tom delu, nego nam je tu jedan put dečja soba, znajte da će to dete koje bude spavalo na tom mestu, ono će polako preuzimati neke osobine gazde kuće. Ona će negde dominirati kućom, dominirati ostalim ukućanima.
E, na taj način se sad sve to kombinuje da bi se uspostavio neki harmoničan odnos porodični, ne znam, socijalni i tako dalje. A što se tiče kuće, kako ona treba da izgleda? Kuhinje, kao najvažnije prostorije. Kuhinja je isto opšti princip, što kaže, može da u vašem slučaju bude sasvim drugo. Opšti princip je da je jugozapad nekakva, kako bih vam rekao, nekakva direkcija ili nekakav prostor gde ima puno vatre. Pošto je kuvanje vatra, znači mi jedemo kuvanu hranu manje više ljudi, onda bi ona trebala bude na jugoistočnom delu. Tu će najbolje hrana biti skuvana, tu će biti najkvalitetnija i ne znam ja šta. U slučaju, na primjer, da ste vegetarijan, za ne kuvate, onda treba kuhinja bude na severozapadnom delu i tamo će biti bolje spremljena hrana. Vegetarijanska i ta iz tih pravaca, iz tih direkcija, tih severa, juga, te rotacije zemlje, ta kuhinja, recimo, vegetarijanska na severozapadu, ona će najviše blagodetnih energija kroz hranu doneti vamo. U slučaju da vi to promašite ili da je negde drugde, postojaće nekakvi problemi. Ti problemi ne moraju da budu neki ni katastrofalni, to su sve one neke finese životne. Znate, kad vi ceo život u suštini jeste u finesama, ima dva čoveka, razlikuju se, ovaj ne znam ovako, vi se čudite kako to, pa ovaj ima malo više sreće, malo više ga je Bog pogledao. Malo nešto ima je nešto dosoljeno u njegovom životu, što čini da je on, na primjer, u nekom delu života ili aspektu života je uspešniji. Tako da je vastu se time bavi tim nekim aspektima, šta je taj fino neko tkanje, ne znam, sveta univerzuma našeg života, koje treba podržati da bi mi bili, da kažem, zadovoljeni, srećniji i tako dalje. I to posle donosi, ne znam, sreću, mir, blagostanje i tako dalje. A da li je istina da smeće treba da se iznosi uveče po vastu pravilima? To nigde ne piše. To je verovatno nešto iz nekog savremenog vastua, a možda čak iz feng shuja. Ja sa svojim suprugom, mi nikad ne iznosimo smeće noću. Ona kaže, to ne sme da se iznosi smeće noću. Ja kažem, zašto? Pa kaže, ne znam, to je ne znam, ja nekako pravim. Međutim, to u klasičnim onim knjigama kojih ima, ne znam, Manušalaja, ne znam, Maja Matam, ne postoji kao... Ne postoji, takva pravila ne postoji. A kada je reč o ogledalima u stanu ili domu, šta sa njima treba? Gde ih treba postaviti? Da, ogledala... I da li su poželjna u kući? Da, ogledala su neka savremena, tekovina nekog savremenog vastu, koji također nigde nije opisano u tim klasičnim knjigama. Često savremeni ovi, ne znam, ili da ih ja nazovem internet vastu konsultanti, oni često pokušavaju prave korekcije postojećih stanova. Znači, vi imate neki stan koji je takav kakav je, šta ćete, nema šta, i onda kao zovete nekoga i onda on kaže, e, ovdje stavljaju ogledalo na ka istoku ili ka severu, da bi kao veštački produžio taj prostor ka istoku i ka severu i tako dalje. Međutim, to isto ne postoji nigde po knjigama, to je savremena jedna stvar, da kaže malo da se uzmu pare i tako dalje. I to je ono što ja zovem, znate, slončići i zvončići. Dođete ko nekako, ona kaže, a pa ti nemaš, treba tu da staviš 3 slončeta, 2 zvončeta, da obisiš ovo i tako dalje. Tako da je to dosta površno, ovako neka komercijalizowana stvar koja, čak kažu ovi sa, ne znam, sa meru univerziteta, da su oni istraživali i da to nema apsolutno nikakvog efekta. To je ovako možda dobro kao neki, ne znam, čoveka zadovolji negde, ima osjećaj da je nešto učinio sebi dobro, pa je, ne znam, i kroz to možda ima neki efekat, ali kao vastu nekakav energetski efekat nema. Hvala vam najlepše na gostovanju i razgovoru i svim ovim divnim informacijama koje ste podelili sa našim gledalcima ovoga jutra. Hvala vama, nešto ste me pozvali.